ja ću se potruditi da budem prva, da dam sve od sebe, da opravdam i ovu i prošlu godinu i da se konačno posle, da kažem, koliko godina, 10 godina, neka ženska ekipa kvalifikuje na olimpijske igre. To što smo prethodnih 20 dana bili na veslačkim pripremama u Turskoj, gde smo veslali skoro 20 dana, nije da smo se nešto spremali za ovo takmičenje, ali ipak smo nastupili zbog populacije veslanja i svega toga. Ova godina nam je jako bitna jer je olimpijska godina. Ja imam ispunjenu normu u dvojicu za olimpijske igre, tako da nam je ovo bila prolazna stanica. S obzirom da se nismo spremali, ovo mislim da sam baš zadovoljan svojim rezultatom. To je neki rezultat koji je u svetu dosta dobar. Ovo je prilika pre svega za mlađe veslače da steknu iskustvo, da pokažu koliko dobro su radili u ovom periodu godine i da izbore svoj status kao kandidate za sastav reprezentacije Srbije u svim kategorijama.